U najtežim danima Evropa je svim srcem u Srbiju, poručio je danas povodom Dana Evrope, a u čast tragično nastradalim ambasador Evropske unije Emanuel Žiofre, koji je zajedno sa ministarkom za evropske integracije Tanjom Mišćević i ambasadorkom Švedske Anikom Ben-David simbolično otkrio cvetnu instalaciju u obliku srca na Kalemegdanu. Danas nemamo uobičajeni prijem, nemamo nikakvu proslavu zato što Srbija žali tragediju i gubitak svoje dece. Ljudi koji rade u školama, policajaca i građana koji su stradali na izuzetno nasilan način i naša srca nisu spremna ni voljna da slave. U teškim momentima za našu zemlju najbitnija je empatija i međusobna podrška. Sa Evropskom unijom, državama članicama, Srbija ima nedeljivo prijateljstvo, partnerstvo i vidimo uvek ozbiljnu solidarnost koja nam je jako velika podrška. Tragedija koja je zadesila Srbiju ostavila je sve naslomljenog srca, istakla je ovim povodom ambasadorka Švedske. Današnji dan je bitan za obeležavanje naših zajedničkih vrednosti, opredeljenje i odluku da idemo ka budućnosti koja vodi njihovom ostvarivanju. 4000 sadnica cveća biće podeljeno svim građanima koji budu danas došli ovde na Kalemegdan, kao i deci u Tiršovoj i u drugim zdravstvenim mentalnim ustanovama u Beogradu.